molim publiku da pozdravi ove momke koji su nam sinoć ovde stigli sa Romanije jednim aplauzom. Podrške u znak zahvalnosti što su nas podržali, što se druži sa nama. Dajte momci jednu sliku ovde kod mene. Družili smo se. Osma vožnja po redu, Paruti Bimba. Kanđi u recu neki zna samo za reći, Kanđi. Koji je ono? Dajmo nosu, samo reći. Romanija Kanđija. Romanija Kanđija, odloži! Zeriguje se. Neko da rika? Jes, jes, odloži. Ovo je bilo neko. Ovo je bilo neko. Ovo za kupu, ne sjeća. Vajde, odmah oni kada. Nije, nije. Nije balan. Ali. Nije ni to. Da, da. Samo tu. Ida će bez stajanja sigurno. Sad koliko je to brzo vidjet ćemo. Završena vožnja za Baruta i Bimbu od Lizeka.